Wow, sviđa mi se ovdje. Želim prvo da otvorim svoje jelo. Wow, Kinder jaja. A šta ti imaš? Da vidimo. Imam isto. To je baš čudno. Slažem se, to je nekako sumnjivo. Ali dobro je što smo obje imali sreće. Obožavam čokoladne jaje. Mislim da je ovo najbolji desert. Gledaj gdje bacaš smeće, Suzy. Sve leti u mene. Izvini, razmišljam samo o hrani. Jedva čekam da probam. Wow, unutra su bombone. Cool. Moram ih odmah sipati u usta. Bože, kako ukusno. Savršena kombinacija čokolade i čokolade. Wow, ovo mi je, to je marmelada. Sviđa mi se. Svaki put neko novo lepo iznenađenje. Mene tek čekaju lepa iznenađenja. Vidjet ćemo. A sad mi nemoj smetati da uživam. Oho, čokoladne bombone. Cool. Svaki put iznenađenja postaju sve prijatnije i prijatnije. Šta gledaš? Imaš svoje jaja? Upravo si. Vreme je da se pobrinem za njih. Fuj, šta je to? Pravo sirovo jaje? Nisam to očekivala. Misliš da je to sve? Pa ne, jedi do kraja. Nadam se da je tu nešto drugo. Ne bih voljela da tu ponovo doživim. O ne, opet. Odvratno. Fuj, mrzim jaje. Sve jasno, samo se meni posrećilo. Vidi, imam novu porciju slatkiša. Usput, smislila sam nešto. Mogu ih bacati i hvatati ustima. To je veoma zgodno. Daj meni. Juj, kako boli. Mogla si samo reći ne. Prestani da me zadirkuješ, to nije smiješno. Smislila sam kako da se osvetim, Suzy. Moram joj staviti pravo jaje. Vidim zavist u tvojim očima. Trebalo si već odavno prihvatiti to. Što je to? Uopšte ne liči na čokoladu. Uj, odvratno. Znam da si to ti napravila. Zašto si me pljunula, Suzy? I to još nije sve. Posluži se. Znaš, ne smeta mi. Smislila sam genijalan plan. Mislim da mi ova deća baš lepo stoji. Ne razumijem, šta planiraš? Spremit ću ukusnu kajganu. Naterat ću te da mi zavidiš. O da, kakav miris. Prelep je, jel da? Odlazi, Suzy, neću te dati. Nisam znala da znaš tako dobro da kuvaš. Ali bojim se da nećeš moći da probaš svoje jelo. Spreći ću te. Šta to radiš, Suzy? O ne, kajga da mi je pala pravo na lice. Evo novih porcija. Hajde da saznamo ko će početi. To će biti ja, cool. Flaša kole. Blago tebi. Da vidimo šta ja imam. Isto Coca-Cola. Odlično. Mislim da je jedna od ovih flaša čokoladna. Čudno. Ne mogu da je otvorim. Možda zubima? Pa to je čokolada. Blago meni. Cool. Možda i ja imam čokoladnu flašu. Ne, to je obična kola. Ali od toga nije manje ukusna. Pitam se da li nešto ima u mojoj flaši? Da li je prazna? Juhu, unutra je tečna čokolada. To je upravo ono o čemu sam sanjala. Neverovatno. Šteta što se sve dobre stvari tako brzo završavaju. Da si vidjela sebe, Suzy. Vreme je da se umiješ. Oho, imam još puno čokolade na sebi. Mogu sve to da pojedem. Što to radiš? To nije lepo. Baš me briga. Bitno je da mi je ukusno. Juj, ne mogu dohvatiti do nosa. Tako je bolje. Bravo, Suzy. Potpuno sam zaboravila na flašu. Nju također mogu pojesti jer je čokoladna. Cool. Neću stati dok ne pojedem sve. Ostavi mi bar malo. Hoću da probam. Molim te. Šta hoćeš? Ne, neću ti ništa dati. Nema šanse. Ali mi smo drugarice. Srećom, ja imam svoju kolu. Mislim da bi mogla da se podeliš sa mnom. Upravo si, zašto da ne? Vidi, unutra ima nešto. Gde? Ovdje, budalo. Prevarila sam te, Suzy, a ti si poverovala. To nije fair. Ne smiješ tako raditi. Misliš da ću ti oprostiti? Kako da ne? Imam Mentos kod sebe. Mislim da je pravo vreme da ga iskoristim. Svi znamo šta će biti kad ga stavim u kolo. Vidi, šta je tamo? Gledaj pažljivo i daj mi da ispunim svoj plan. To je to, gotovo.
Suzy, ne vidim ništa. Jao, šta se dešava? Zašto mi kola prska u lice? O ne, situacija je izmakla kontroli. Nastavljamo sa zadovoljstvom. Ne mogu da verujem. To je čili. Ni ja to nisam očekivala. Počni ti. Pa ne, ovog puta me nećeš prevariti. Odbijam da jedem to. Nek ti je sa srećom. U redu, ako insistiraš, ja ću biti prva. Kakav prijatan ukus. Pa to je čokolada. Blago meni. Džabe sam se plašila. Čekaj, da li to znači da je prava paprika kod mene? O ne. Šteta što ne mogu da te častim. Porcija je premala. To je to, ostalo još malo. Da, bilo je ukusno. Sad je tvoj red. Ali plašim se. Mrzim ljuto. Hej, zašto si bacila papriku u mene? Samo sam htjela da te malo uplašim. Već sam uplašena. Ne tere me da jedem to. Prestani da mi izazivaš sažaljenje. Kreni. Nemoj da gubiš vreme. Upravo si. Bolje što pre završiti s tim. Poželi mi sreću. Oho, uopšte nije ljuto. Čak mi se sviđa. Eto. Pazi, pogodila si me pravo u čelo. O ne, sad osjećam da je ljuto. Izgleda da je neko prerano zaključio. Dodat ću još malo vatre. Evo, popij. Hvala, stvarno mi treba voda sad. Ne, ovo je tabasco. Opet si me prevarila. U pomoć. Letim u svemir. Oho, ovdje je prelepo, ali nije mi dobro. Srećan let, Suzy. O ne, sad ću da padnem. Spasite me. Oborila si me. Izvini, nisam namerno. Izgleda da nas čeka challenge. Još i sa tortama. Ja ću da počnem. Jedva čekam da vidim kakav ukras za tortu ću dobiti. Oho, ovaj krug se može beskrajno okretati, ali niko mi ne zabranjuje da ga zaustavim. Da bi sve bilo fair, zatvorit ću oči. Šta? Wasabi? Ali mislila sam da ću dobiti nešto ukusno. Mija, sad možeš ti okrenuti krug. Nadam se da ću bar ja imati sreće. Šta je to? Ali ako je strelica između, onda neću dobiti ništa. Ogrešila sam, dobila sam sve. A najbolja stvar je da ću moći da ukrasim tortu i učiniti je još boljom. Obožavam Nutellu. Ali kako da je ravnomerno rasporedim po torti? Znam. Šta hoće? Treba potražiti pomoć od građevinskih instrumenata. Mislim da bi lopatica trebala pomoći. Jao, izgleda ukusno. Volela bih da probam takvu tortu. I to još nije sve. Sad treba uzeti valjak i razmazati čokoladu po torti. Sad će biti jako lepo. A sad mogu preći na čokoladice. Prvo treba skinuti omote. A sad mogu da krenem. Jao. Bitno je ne pogrešiti sa dimenzijama, zato prvo treba sve pažljivo izmeriti. To je to, sve savršeno odgovara. Sad mogu staviti sve čokoladice na tortu. Kida, šta ti čekaš? Još nisi ni otvorila wasabi? Jao, ovo čak i miriše ljuto. Ali dokazat ću da sam hrabra. I da se uopšte ne bojim wasabija. Ostaje samo da namažem wasabi na tortu. Za to mi treba lopatica. Nadam se da Mija neće biti protiv. Opa, ovdje je čak i malo Nutelle ostalo. To je to. Naravno da neću prati lopaticu posle sebe. Vratit ću je Miji da bi dodala malo pikantnosti svojoj prelepoj torti. Čudno, zašto je čokolada zelena? Ovo više liči na wasabi. Kate, kako da nije sramota?
Hej, kako se usuđuješ? A šta da si me pogodila u oko? U redu, dosta. Vreme da jedemo. Izgleda da je Kate potpuno poludela. Poželi mi sreću. Pa, jel ti ukusno? Vreme je da i ja probam svoju tortu. Osjećam da će biti magična. O da, bila sam u pravu. Još nikad nisam jela tako ukusnu tortu. Ne mogu da se zaustavim. To je prava čokoladna bomba. Neko ima čokoladnu bombu, a kod mene je pravi požar. U redu, šta da se radi? Bila sam u pravu. Sva gorim. U pomoć. Treba mi još. Marš! Zato što si uzela tuđe, čekate krug sa kaznama? Ne može biti ništa gore. Ipak može. Mrzim jaja. Tako ti treba. Više nikad nećeš da kradeš tuđe. Mislim da ne moraš da stavljaš jaja u usta. Dovoljno će biti ako ti jaje završi na glavi. Jao, kakav užas. Sva sam mokra. Prokletstvo. Biće ukusno. Mija, zašto spavaš? Okreći krug. Jao, da. To, dobila sam lizalice. Na šta ću ja dobiti? Hrana za pse, ali ja nisam pas. Šta da se radi? Morat ćeš to da pojedeš. A mene čeka gomila ukusnih bombona. Niko nikad nije probao pseću hranu. Možda je zapravo ukusna. Ja nikako ne mogu da otvorim. Aha, sve vreme je ovdje bila specijalna traka. Joj, muka mi od jednog mirisa ove hrane. A meni se baš sviđaju moje bombone. Tako su kisele i tako ukusne. Na slatkoj torti im je pravo mesto. Odlično će dopuniti njen ukus. Sjajno. Izgleda prelepo. Pa, bitno je da još bude ukusno. Hajde da probamo. Kakvo lepo pače. Kiselost se osjeća. Sviđa mi se. Kate, prestani da me gledaš. Bolje jedi svoju hranu. Ako budem sipala iz pakovanja, bit će previše. Mislim da će ruke biti dovoljno. To je to. Ne, sipaj sve. Što si tako zla? Eto, jesi zadovoljna? Sad to više nije torta, već posuda sa psećom hranom. Nadam se da neću povratiti. Uj, odvratno. Kako psi jedu ovo? Oho, zdravo dušo, stigao si baš na vreme. Pogledaj koliko hrane imam za tebe. Šta se dešava? Odakle ovdje pas? Ne podnosi mi, alergična sam. Marš, šibe? Stvarno si zla. U redu, ako pas to može jesti, onda mogu i ja. Ne mogu. Šta kukaš? I moje bombone su kisele. Čak i previše. Da si vidjela svoje lice, šteta što mi je telefon daleko, slikala bih te. Znam, dok si se ti ukočila zbog svojih bombona, mogu dati hranu onome za koga je napravljena. Dušo, prijatno. Opet je pas ovdje. Kate, opet si prekršila pravila i nisi pojela ono što si dobila. Vreme je za krug kazna. Možda ne? Moraš. U redu, znam da moram. O ne, to će mi uništiti make. Ali bit će jako zabavno. O ne, hitno moram da se umijem.
Mislim da ti baš lep. Ja sam gospođica Guska. Ćao, devojke. Wednesday, vidi, Guska. Pa šta? Nasmeši se. Tako je bolje. Nacrtajte me. Vreme je krenulo. Super, možemo početi. Prvo ću uzeti crnu boju i napraviti konturu. A sad ću obojiti nos. Nogice, telo i krila. To je to, divno. Baš je slatko. Obična guska je dosadna. Bolje nacrtati neko čudovište. Da, tako je. Cool. Ups, vreme je isteklo. Završila sam, pogledajte. Odličan crtež, svaka čast. A sad pogledajte moj. Kakav užas. Ne, to ne valja. Enid pobeđuje. Dođi ovamo, dušo. Bravo, drži Enid. Pa dobro. Volim te, mali moj. Opa, kakva torta. Ups, ovo je inače za vas, devojke. Ko bolje nacrta, dobit će. Super. Da, možete početi. Odlično. Treba će nam crno testo za konturu. A sada prelive od jagode i maline. Pa ne. Čokolada je bolja. Vreme je isteklo. Kako već? U redu. Hajde da stavimo palačinke na jedan tanjir. Ok, dogovoreno. Dobili smo tortu. Bravo, devojke. Obe ste pobedili. Čestitam, Wednesday. Torta je vaša, izvolite. Hvala puno. Izgleda ekstra. Dođi ovamo, mali moj. A ja imam srce i jednoroga. Njam, njam. Ekstra. Papir, kamen, makaze. Pobedila sam. I opet. Jao, šta je to? Wow! Da, to je leteći Pikachu. Ovo je vaša nova nagrada. Dobit ćete ga ako ga dobro nacrtate. Nemoj ni misliti. Ja ću ga dobiti i vidjet ćeš. Moram pobediti. Šta kažeš, stvar? Kod Enid je bolje? Pa ne može tako. Moram nešto smisliti. O ne, šta sam uradila? Devojke, završavajte. O ne, nemam više vremena. Pogledajte mog Pikachu, kako vam se čini? O, bravo, Enid. Wednesday, pokaži sad ti. Da li to sigurno želite? Dobro, gledajte. Joj, kakva noćna mora. Pobedila je Enid. O da, oduvek sam htjela Pikachu. Sad je tvoj, čestitam, dušo. Hvala. Hajde da letimo, druže. Samo ne ovdje. Eto ti. Sama si kriva. Devojke, gledajte koga imam. Joj, kako slatko. Krenite da crtate. Odlično. Dobro mi ide. Zadovoljna sam. A ja sam već završila. Da vidimo šta Enid ima. Moj kameleon će biti najlepši. Stvar, hajde da se zabavimo malo. Hej, Enid. Zdravo. Zdravo? Jesi li isključio šporet? Svaka čast. Enid, vidi brzo. Šta? Vreme je isteklo. Super, a evo mog crteža. Jao, a šta ćeš mi ti pokazati, Enid? Čekajte. Ups, u čemu je stvar? Samo trenutak. Zašto se moja palačinka nije ispekla? O ne. Oh no! Joj, to nije dobro.
Pobedila je Wednesday. Konačno. Ti dobijaš kameleona. Super. Savršeno se uklapa u moj stil. Divno. Opa, nova runda. Crtamo haljinu. Idemo. Joj, kakvo čudo. Odvratna haljina. Neću je crtati. Bolje da čitam. Nemaš ti pojma, Wednesday. Dakle, ja ću sigurno pobediti. Šta je stvar? Ne, nemoj me nagovarati. Neću to crtati. Stvar? Šta to radiš? O, roze testo. To mi treba. Odlično mi ide. To je to. Pokaži palačinku, Enid. Vrlo rado. Ne sviđa mi se, izvini. Kako? Zašto? Pa ne znam. A šta je ovo? Wow! Stvar? To je mnogo dobro. Pobedila je Wednesday. Šta? Ne, nemojte. Haljina sad tvoja. Hvataj! Da li se šalite? Ne podnosim roze boju. Kakva mirisna pizza. Ovo je vaš novi zadatak. Neverovatan miris. Krenite, devojke. Pa to je lako. Obožavam pizzu. Nacrtat ću pače, paradajz, masline i testo. Super! Moja pizza je spremna. Gledajte. Wednesday, šta ti je? Zašto sediš? Htjela sam da vidim šta ćeš ti da nacrtaš, pa da uradim bolje. Ja ću prvo nacrtati testo, a onda napraviti obris. Gotovo. Šta? I to je to? Naravno da ne. Nacrtat ću sve sastojke odvojeno. Tako je. Ja sam genije. Devojke, nemate više vremena? Pokažite mi. Izvolite. Odlično. Evo moje pice. Prazna pizza, to je čudno. Enid, pobedila si. Wow! Stanite, niste shvatili. Evo moje pice. Jel vam se sviđa sad? Oho! Okej, menjam svoj izbor. Cool. Čestitam, Wednesday. Što? Ali hoću ja picu? Obožavam picu. Poješću sve. Prelepo. Cool. Blago njoj. O, imam i ja pače pice. Ukusno. Jao, kakav lep sto. To je baš ono što sam htjela za rođendan. Neko je došao, otvorit ću vrata. Pitam se ko je to. Zdravo, ovo cveće je za vas. Baš lepo. Koliko slatkiša, ne mogu da verujem. Ima čak i čokoladna fontana. Moći ću kokicu i mančmelo u nju. Neverovatno ukusno. Moram probati još nešto. Baš mi se sviđa čokolada. Stavit ću cveće u vazu dok gosti nisu stigli. Tako, odlično. Probat ću kolač. Yummy. Jennifer, šta to radiš? Žurka još nije počela, a već si sve pojela. Izvini mi, ali nisam mogla da čekam. Ova fontana je tako lepa. Daj mi je. Kako da ne? Mora stajati na mom stolu. O ne. Upropastila si mi odeću i prosula fontanu. Neću ti to oprostiti. Pazi se. To se ti pazi. Sigurna sam da ću pobediti u ovom challenge-u. Ne mislim tako. Ozbiljna sam. Biće me teško zbuniti. Sveže jagode, super. Jo, početak nije dobar. Ne bih to rekla. Dobila sam mirisne i zrele jagode. Čokolade će učiniti ih još ukusnijim. Drago mi što sam imala sreće. Možda i ti želiš da probaš? Hej,
zašto me zadirkuješ, Jennifer? To nije lepo. Samo sam htjela da te iznerviram. Jagode su moje, samo moje. Jao, kako sočno. Savršeno se slaže sa čokoladom. Prestani da me gađaš. Ne sviđa mi se to. Ma daj, slučajno sam. Smislila sam nešto. Opet me zadirkuješ? Neću ti poverovati ovaj put. Samo sam htjela da pokažem jedan trik. Sjajno je, zar ne? To nije sve. Sad će biti opasan trik. Uhvatit ću sve jagode u čokoladi u stima. Poželi mi sreću, Mija. O ne, nešto nije u redu. Promašaj. Jao, isprljala sam se čokoladom i izgubila jagode. Zaslužila si to, sama si kriva. Da vidimo kako ćeš pojesti svoju papriku. Mislim da je pojesti nju mnogo teže nego uhvatiti jagode u stima. Nisam sigurna da će mi se svidjeti, ali nema šta da se radi. Čula sam da u čokoladu nekad dodaju papriku. Ne mogu da zamislim zašto. To je vrlo gadno, ali uspjeću. Vidjet ćeš. Mija, podcrvenela si. Zato što gorim. Osjećam vatru u stima. U pomoć. Jao, šta da radim? U šoku sam. Mogla si mi samo dati čašu vode. Mogu popiti čokoladu? Tako je mnogo bolje. A ja se osjećam baš zgužvano. Volela bih da se malo odmorim. Samo ne to. Spalila si mi jagode. Izvini, nisam htjela. Jedva čekam da saznam šta je ispod tih poklopca. Imam Skittles, baš mi je drago što sam dobila slatkiše. A šta ti imaš? Sad ćemo saznati. Mamice, to je sirova riba. Odvratno, jako smrdi. Pa pojedi što pre i smrad će nestati. To je najgora stvar koju sam ikad vidjela. Da vidimo kako ćeš se snaći i hoćeš li uopšte. Nema potrebe da turaš meni svoju ribu. Miriše je sama. Baš si dobra. Zašto me plašiš? Ups, kakav tačan pogodak. Odmah uzmi svoju ribu i pojedi je. To si u pravu. Treba što brže završiti s tim i zaboraviti. To je to. Uspela sam. Ovo je bilo teško gledati. Drago mi što si završila. Vreme je za Skittles. Nešto sam smislila. Vreme da ispunim svoj plan. Uz pomoć kašike ću moći da uzmem bombone i prekrivam ih čokoladom. Mislim da je to baš zgodno. Hoćeš li mene častiti? Ne, Jennifer. Zar ne vidiš da sam zauzeta? Pokušavam da ostvarim svoj plan. Napokon mogu probati Skittles sa čokoladom. Bože, to je jako ukusno. Ne sumnjam da je to tako. Moram i ja da probam. Odmah mi vrati bombone. Cicija, da li ti je stvarno žao jedne bombone za drugaricu? Pogledaj, ispustili smo Skittles u fontanu. To je čak i bolje. Ispalo je super. Kako lepo. Ipak ću probati. Ne i još jednom ne, već sam ti rekla. Sjetit ću ti se toga. Nastavljamo. Hajde da skinemo poklopce zajedno. Kakav lep hamburger. Presrećna sam. A šta ti imaš? Ogromnu i prelepu tortu. Ovaj šlag me baš privlači. Šta to radiš? Nikad više ne diraj moju tortu svojim prljavim rukama. Bolje jedi svoj hamburger. Upravo si, imam šta da radim. Poliću ga čokoladom i probat ću. Stvarno me zanima kakav će biti ukus. Nikad nisam probala hamburgere u čokoladi. I bolje da nisam radila to. Glupačice, odmah je bilo jasno da će biti ružno. Znam kako da popravim to. Samo treba pojesti sve unutra. Krastavci, paradajz, salata, pljeskavice i sos će biti glavno jelo. A čokoladna lepinja će biti kao desert. Jao, zaboravila sam na sir. Njega također treba pojesti unaprijed. Bez čokolade je to sve baš ukusno. Pogledaj kakva sočna pljeskavica. Prelepa je. Baš sam lepo ručala.
Vreme je za nešto slatko. Hajde, već završavaj. Sad čekaj još malo, skoro sam sve pojela. Ostala je samo lepinjica, kao što sam i planirala. Umočit ću je u fontanu. Biće nešto poput kolača ili sendviča. I izgleda i miriše baš lepo. Jao, kako je ukusno. Moj plan je uspeo. Svaka mi čast. Gotovo. Drago mi je što si završila. Sad mogu probati svoju tortu, ali kako da je uzmem? Znam, moram je iseći. Tako će biti zgodnije da je umačam u fontanu. Dobro mi ide. Samo se treba malo ubrzati. Dođi ovamo, dušo. Vreme je za čokoladno kupanje. Sigurna sam da ću dobiti pravu slatku bombu. Ne može biti drugačije. Izgleda ekstra. Sad ću probati. Kao što sam i mislila, to je jako ukusno. Daj meni da probam, molim te. Mi smo prijateljice, sećaš se? To ništa ne menja, ne. Jel tako? Morat ću da te naučim pameti. Dodat ću tabasco u fontanu. A vidjet ćemo šta će onda raditi. Više neće biti tako srećna. Par kapi je sasvim dovoljno. Sad ću samo čekati. Želim još. Bilo je jako ukusno. Nemoguće je se zaustaviti. Stvarno ti se sviđa? Još pitaš, naravno. Ali, zašto je tako vruće? Moram mi usta. Moram odmah popiti čokoladu. Ne postaje mi bolje. Šta se dešava? Svakim minutom gorim sve jače i jače. U pomoć. Eto, popila je previše ljute čokolade. Morat ću da je ugasim. Zar nije bilo drugog načina?